Gde ste ljudi? I dobrodošli u moj novi video i danas igramo Roblox. Ali u ovom videu igramo podjelava. Kao što vidite sad se bira mapa i izabrali su ovu. Ali ja sam pre isto igrao ovu igricu. Tako da ja imam sad puno stvari. Ali ja sve samo ove 4 da koristim. Pa da bi bilo fair, jer ako koristim sve stvari, onda neće biti fair, bit ću predobar. Kad sam se pre popeo ovdje? Kako su toliko spori? Jel možda sam ja samo provalio jedan trik? Kako ja da znam koliko... Ja vidim, ja mogu da otvorim ovo. Ne mogu. Ipak ne mogu to da otvorim. Ali gdje ja da vidim koliko ja imam ovih coinsa? Ovo se kupuje za Game Pass. I ja sam preživeo trambolina. Uiii! Koliko ti odskočiš na trambolini? Sad kad im stavim bananu. Može ovaj. Ice Temple. To je predobro. Ja sam zaglavljena. Nisam. Dobre. Nisam zaglavljena. Spao sam da se popnem tu. Kakav je to mač? Ja bi da vidim. To nikakav mač. Ne, ja sam umro. Ne. Vamo ima, koliko sam siguran, vamo ima i shop jedan. Te ti možeš da kupiš različite stvari. Šta je ovo? Što mi je ovo zaključano? To je samo premium. To je pre bio original. Ma ovdje parkour da rešiš i dobiješ pare. Pre je bio manji, ali teži. Dobiješ 5. Tamo fazon sad dobiješ 10. Hoće li mi proći? Može ovaj. Tako. Ja imam ove patike. Ja imam ove patike s kojima mogu da trčim prebrzo. Ništa ne vidimo ljudi. Sad vidim tek. Ne, nisam uspio da se popnem. Dobre, nisam umro od lasera. Ja živ. Sad ću da im stavim bananu tu. Ne, nisam uspio. Šta je ovo? Ne, kako sam je promašio? Kako me pretvorio u kornjaču čovjek? Dobio sam 10 od toga što sam uspeo da... Kako se zove, preživim? A gdje ja da vidim koliko ja imam ovih coinsa? Ok, moram da budem prvi. Jer dobit ću dijamant. To, prestigao sam ovog. Ne, ovo je zvezda neka. Ne. Dobro, živ sam. Nisam živ!
Baguje mi igrica. A tu je shop odmah. Šta je to? Ne mogu da otvorim zase. Šta tu stvari ima? Sve što je ispod crveno, ja to imam. Te stvari. Ne, te mogu da se kupe. Valjda. Ide ovo. Dobra mapa. Mislim, valjda je dobra. Ja mogu i da guram njih. Kolike su stepenice, u životu nisam vidio veće. Ne! Dobro je, preživeo sam. Jao. Ovaj će da padne. Banana. Pao sam na bananu. Pa preživao sam još jednu. A ne, trebam da kupim da bi mogao da ga gurnem. Opet ja stišće me da ga gurnem, a treba mi to da kupim. Jes, ja ću uzeti dijamant. I ja sam uzeo dijamant. To... pao je na lavu. Mislim, nije pao na lavu, nego je samo pao. Trambolina je pala na bananu. Šta? Ide ova mapa. Trebam na tenka da se popnem da bi došao do tamo. Biće teško. Neće biti teško. Ja sam i prvi došao. Wow. I hoće pasti u lavu. To pao je u lavu! Lano sam ja jedini živ ovdje sad. Šta? Ja jedini proživeo. Šta? Šta mi je banana uradila, čovječe? Da ih pucam od dva. Nisam uspio da ih upucam. Stari Roblox. Snow, Obi, Ajde Snow. I ovo je ispod vode.
Što je mene ostavilo vamo? Nije fair. Namjerno da ja budem zadnji jer sam ovdje bio prvi. Mislim, prvi sam proživao. Prvi uzeo dijamant. Ne! Izlazi napolje. Ne. Možda ja mogu nešto drugo da kupim. A kako, gdje ja mogu da vidim koliko ja imam pobjeda? Kako to da vidim? Nemam gdje da vidim to. Prije je to bilo tu gore, ali sad nema. Te brzo. Kako se ja penjem preko nje? Bacio sam i bananu i ladno je pala. I uzimaj dijamant i... Ja sam uzeo dijamant. Ne može niko sad da dođe, tu je banana. A kako polete kad ja pucam? Ne, preživjela je bananu. Neće drugu. Kako ovi mogu da grade? Čekaj, možda ja imam kod mene u inventoriju to da gradim. Nemam. Šta? Čekaj. Moram ovo da testiram čudo. Jeee, uspeo sam. Ne. Dobre, dobre, dobre. Ne, promašio sam je. Ček da testiram ovo. Ladno, ja to mogu da uradim. Ne, bolje da nisam. Neću da se vratim tamo. $4000 mi treba za ovo. Gravity Gun je pre bio samo 300. Sad je 3000. Ja mogu to da kupim? Ne mogu, izgleda. Ajde, ovo. Ustaj gore brzo. Tamo. Ne! Ladno sam trebao preko mosta. A jao, što mi neko nije rekao? Pa ko da mi kaže? Ja mogu to da uzmem. A kako ja da dobijem ovo? Druge stvari ove. To mogu da kupim, valjda. Nemam dovoljno. Ali kako da znam koliko imam?
Možda vamo. Nema tu. Pa kako da znam? Nema pojma. Ne znam kako da znam. Ledeni ovaj. Čitaj ledeni. Da ledeni je najbolji. Hoću da probam da uzmem mač. Ne mogu. Ne mogu ni da pucam. Spasio sam se u poslednju sekundu. Kako niko nije video njih ove stepenice ovde? Aj, please, da preživim. Ne, umro sam. Gde mi je nestala ova puška? Što mi je puška nestala? Šta? Zašto mi je nestala puška? Nije puška, ja rekao puška, zapravo banana. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako želite drugi deo, obavezno ovaj video da dobije minimalno 5 lajkova. Vidimo se u sledećem.